Predsednica vlade Srbije nas je uzela kao primer da su mediji slobodni, a novinari zaštićeni, jer je u jednom slučaju doneta presuda čoveku koji je pretio našoj redakciji. I samo imam da kažem da je potpuno pogrešne ljude izabrala za Libi. Meni je neverovatno da ona zna ime medija, urednika, to je u redu, ali kako predsednica vlade zna datume, kad se šta dogodilo, kad smo mi dobili pretnje i tako dalje. Da li ona zna datum, evo ja mogu da joj kažem kada su naši novinari napadnuti na izbornom mestu. Godinu dana od toga je prošlo, tužilac uopšte nije ni saslušao sve svedoke. To je jedan slučaj. Imamo slučaj sa lažnim medijem, sa medijem koji nam je ukrao ime, mi imamo zaštićen žig i tako dalje. I postoji taj medij koji se bavi klevetama. To u Srbiji taj medij nije zabranjen. Da se poštuju zakoni ove zemlje, to više uopšte ne bi moglo na internetu da se vidi. Zašto premijerka o takvim stvarima nije govorila? Napravili su lažni sajt. To bi, bar se tako reklamiraju, trebalo da bude regionalni portal, da ima ne znam koliko dopisnika ovde na jugu Srbije. Bukvalno, osim što su uzeli ime Južnih vesti, pokušavaju da iskopiraju i model po kome mi radimo. Uzeli su vizualni identitet, je takođe iskopiran. Žele da ugledaju se po tome na nas, ali po sadržaju je potpuno jasno da se jedino bave propagandom i na tom portalu objavljuju izmišljene tekstove o Južnim vestima, odnosno o meni, pokušavaju da tako diskredituju ovaj medij. Nišlije znaju da su to što pišu laži. Nišlije znaju kako izgleda ovaj grad, ko šta radi. I ti njihovi pokušaj i diskreditacije našeg medija i mene i svi ti tekstovi koje objavljuju nekako su imali potpuno suprotan efekat. I ne mogu da kažem da smo im na tome zahvalni, to bi bilo strašno, jer je strašno to što rade, ali je, da tako kažem, apsurdna situacija, oni su nama podigli čitanost. Poreska inspekcija je usledila kao vid pritiska zato što njima nije bilo jasno kako je neko nepotkupljiv i želeli su da prosto zatvore Južne vesti tako što će naći neki poreski prekršaj i napisati, ne znam, neku milionsku kaznu. Posle četiri godine je bilo potrebno da se dokaže da u Južnim vestima se poštuju svi poreski zakoni. I taj proces je konačno završen. Ali sve to što je prethodilo je bilo jedno mrcvarenje. Nije to samo taj pritisak da su svaki dan tu inspektori, pa sad ta nesigurnost, pa kako može uopšte da funkcioniše taj medij i tako dalje. Nego je to bio pritisak i na sve ljude koji su sa Južnim vestima u to vreme sarađivali. Taj čovek koji je pretio Južnim vestima i koji jeste osuđen, to je zapravo jedini slučaj da je reč o nekom ko nema nikakve veze sa Srpskom naprednom strankom. Sve ostalo ima veze sa Srpskom naprednom strankom i dolazi direktno iz Srpske napredne stranke. Jer mi imamo pravosuđe za druge ljude, a sad treba poseban sistem da se uvede ili da ne postoji, da se izbaci iz sistema, da dobiju nekakav imunitet i posebnu zaštitu ljudi koji su članovi Srpske napredne stranke, da oni mogu da prete svima, da mogu da prete novinarima, da rade šta hoće, da kradu imovinu, intelektualnu nečiju, bukvalno da rade šta žele i da oni za pravosuđe ne postoje. Mene, to je stvar koja me jako isprovocirala u ovoj situaciji i ja ne znam kako predsednicu vlade nije zbog toga sramota, kako ona može da govori o Južnim vestima, o Gordani Bjeletić, a da sve ovo ostalo ne pomene.